Pozdrav svima ljudi i danas nastavljamo dajno Survival Hunt, ma daj. U multiplayeru, znači ovdje su neke stvari, baš je dosta ovdje ljudi umrlo. Evo ga jedan lik kog sam ja ubio, ali ovdje izgleda je poginulo dosta ljudi koliko ja primećujem. Tako da idemo malo da šečkamo i da vam pokažem ovog lika. Njega sam upucao s ovim laser gunom, ali evo da vidite kako on sad izgleda. Znači on ima isto luk i strelu, ali kada je umro sve sam mu pokupio. To jest luk mu nisam pokupio. Sad ja zovem ovu sad ne znam kako da kažem, ali sad zovem, tako možete kad kliknete, kada ukucate komande. Znači to je kao u GTA San Andreas, ne vidi se kad kucate, samo kucate komande i onda sad on počne da zove. Pošto ovdje možete da izaberete i ono da vi budete dinosaurus i to, ali ajde idemo mi da vas ja malo ne dosađujem. Teo sam da vam kažem, ovdje ima i dosta opasnih dinosaurusa, znači Dilophosaurus i mali moj duga, vidi ga što je sladak. Oni stvarno meni jesu slatki jako, ali me udare pa ih zato ne volim. Jel vi čujete to reženje kao ja? Nećeš ti mali seronjo mene da ubiješ. Opa, ovo je bilo dobro. Ovi dinosaurusi imaju da budu i opasni i dobri. Znači, pošto ja sad ne znam kako se oni baš najbolje zovu, samo da se setim, oni su, jao. Opa, ovo je bilo blizu. O bože, uplašio sam se svoje luk i strele. Ja ću malo sad da odem odavde zato što me je jako strah. Đubre jedno. I imam sad jedan metak, to je jako loše. Metkovi ovdje koštaju, jedan metak za ovu spravicu košta 100 dinara. Super. Marš! Mrš, što me nerviraju sad. Dobro ljudi, ovo je bilo sve od ove epizode, samo da ga ubijem. Dobro ljudi, to je bilo sve od ove epizode. Nadam se da vam se svidjelo. Mi ćemo ići tamo gore kroz planinu pa ćemo vidjeti šta će dalje. Ćao.